Od početka jula u Srbiji svakog dana na putevima pogine u proseku 6 osoba. Suočena sa takvom dramatičnom situacijom, policija je odlučila da uvede helikoptersku kontrolu saobraćaja. Vozači smatraju da su za sudare sa tragičnim ishodom podjednako kao i bahati vozači krivi i loši obeleženi putevi. Na izgled bezbedan put u ravnici, ali ova petlja kod Bačke Topole zapravo je najsmrtonosnija u Srbiji. Vozači koji dolaze iz inostranstva ovde su često zbunjeni i misle da su na autoputu, a onda naiđe vozilo iz suprotnog smera. To je samo jedna od 6 tačaka gde se od početka 2009. dogodilo više od 5 nesreća sa smrtnim ishodom. Podjednako opasne su i petlja Horgoš, ulaz u Stepojevac, prelaz preko Rudnika, obilaznica oko Valjeva i šikana pred granični prelaz Brodarevo. Vozači smatraju da su uzrok pre svega loši putevi i kršenje pravila. Nije to samo zbog vrućine, nego totalna je nekultura i sebičluk u saobraćaju. Znači, ljudi su postali mahniti za volanom i življavaju se za volanom kad već ne mogu na poslu i u kući. Nekad ne treba ni strogo voziti po propisima da bi se izbegla neka saobraćajna nesreća. Od početka godine 370 ljudi poginulo je na putevima Srbije. Međutim, od toga čak 50 je stradalo samo u prvih 13 dana jula. Umor je uzrok takvog bilansa, po rečima Vladimira Rebića, načelnika odeljenja u saobraćajnoj policiji. Apel uprave saobraćajne policije da vozači striktno poštuju pravila saobraćaja, a u letnjim uslovima posebno da se prilikom odlaska na duža putovanja ne pokušavaju sebi da odrede vreme kretanja i određivanja potrebnog vremena za stizanje do određene destinacije. Policija namerava da pojača kontrole, čak priprema i uvođenje helikopterskog nadzora na najopasnijim putevima kao što je Ibarska magistrala. Prilike kad ih treba, njih nema, a kad ih ne treba, u stanju su i da naprave kolaps bez razloga. Petar Gajić, Fox televizija.